Marko, baš onako kako ste i prognozirali, naišli ste na jednu ekipu koja ume da igra futbol, koja želi da igra futbol. Nadmetali ste se svih 90 minuta, vidi se da Pati Spasić nedostaje za završnicu, da je lako čuvati Stojkovića u sendviču između dva i tri igrača i to je očigledno bio najveći problem. Radnički imao bolju inicijativu i igrao bolje od protivnika, ali golovi su potrebni. Dali smo jedan, možda je moglo da bude i više. Jest, sve ono što smo znali, ništa nas nije iznenadilo. Ekipa koja zna da igra može i hoće i onda, ej, ako niste blizu, ako nema pritiska dobrog na loptu, ako nema nekih stvari koje kolektiv nosi u fazi odbrane, pre svega mislimo, onda smo bili u problemu. Mislim, smo odigrali ubedljivo najslabije prvo poluvreme. Kad sam jedan trener Radničkog, bez nekog smisla koncepcije, eto, imali, neću da kažem sreće, opet iz nekog kvaliteta Ilićevog prolaska, jedan na jedan, dali gol, ali utisak je bio da smo daleko od onog što želimo da budemo i to je bilo tako. U drugom poluvremenu, dobro, mislim da smo malo uspostavili inicijativu, da smo imali par situacija da rešimo i ranije, sa malo više odlučnosti, sa malo više preuzimanja odgovornosti, nije ga bilo. Situacije čiste kad treba se šutne, mi odložimo ili obrnuto i tako dalje, da ne ulazimo u detalje, ali dobro je da smo uzeli tri boda, znali smo da je ekipa neugodna, znali smo otprilike šta nas čeka i eto, najvažnije kad se sve podvuče jesu tri boda, već za tri dana novi izazov, nova utakmica i to je to.